Štamp ovog jutra listamo s urednicom novog magazina Nadeždom Gaće. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Dobro jutro, hvala. Hajde da krenemo, evo, naslovne strane Blica, pod naslov je Nebo se otvorilo. Nekako jasno mi je, naravno, da niste ekspert za futbol, nisam ni ja, ali moramo nekako da počnemo prelistavanje upravo dnevnih novina sa uspehom fudbalera Crvene zvezde koji su se posle 26 godina plasirali u Ligu šampiona. Najzad neka radosna vest, barem kada je reč o fudbalu, ali i u većini ekipnih sportova, dakle imamo, kao država imamo vrhunske rezultate i u košarci, i u vaterpolu, u odbojci, ali nekako sve zajedno oni ne mogu da dostignu slavu fudbala. Zbog čega? To je neka tradicija u kome biti nogometaš ili pripadati nogometnom klubu i postići uspeh, to je mnogo više nego košarka, vaterpolo ili plivanje ili bilo koji drugi sport. Na primjer, ja obožavam hokej na ledu, a kad kažem nekome da volim hokej, nego svi kaže šta ti se tu sviđa. Pa ja imam ona brzina kako lete za ono loptis. Ovo jeste uspeh i meni je također drago. Ja nisam naložena na fudbalske utakmice, ali sinoć muškarci u mojoj kući su gledali tu utakmicu, znači da je važno i možda i dobro za, ali noća su i trubili po gradu. Jeste, i slavili su, ali koliko je sport, eto, taj važan segment društva u Srbiji? Ja mislim da jeste, ali ne samo u Srbiji, nego u svakoj zemlji, jer on doprinosi nekom nacionalnom ponosu građana, da eto mi vredimo i da ćemo sad negde igrati. I to jesu iracionalne ljubavi, ali iracionalne ljubavi ponekad su mnogo jače od racionalnog stava. A upravo tako. Jesu li vesti sporta jedine koje mogu da nadjačuju političke događaje? Pa čini mi se ponekada da. Kao što, na primjer, imate suprotni primjer potpuno individualnog uspjeha Novaka Đokovića i, mislim, cijela nacija sedi i gleda po kafićima. Znači, ljudima treba nešto da se oni osete da neko njihov je postigao uspjeh. Upravo tako. I, nažalost, evo, sada sa jedne tako lepe vesti prelazimo na jednu tragičnu koja se desila juče u Beogradu. Dakle, poginuo je radnik i to na gradilištu u ulici Kneza Miloša. To je i naslov u Danasu, poginuli građevinac radio neprijavljen za firmu Ankerbau. Dakle, u ovom trenutku nije poznat uzrok tragedije, ali ono što je inspekcija utvrdila jeste da radnik nije imao ugovor o radu. Verujete možda da će zbog toga upravo neko odgovarati? Ja mislim da mora. I ja mislim da jučerašnja vest je bila da će danas hitno zapravo inspektori obići sva gradilišta i videti da li ljudi rade prijavljeno, neprijavljeno, na crno. Ovaj nije imao čak nikakvu vrstu ugovora, mislim. Mislim da je to danak bahatosti kompanija koje dolaze u Srbiju i koje misle da je ovde sve moguće. Ja se nadam da Srbija ide u period u kome stvarno nikome neće pasti na pamet da neko radi, a da ga on plaća na crno. To je stvarno onako, možda je to bilo u 17. i 18. stoljeću u stvaranju kapitalizma, ali ovo je ipak 21. vek. Da, ali ovakve stvari se dešavaju i danas. Ja mislim, nadam se da će ovo biti poziv inspekcije da prekontrolišu da sve ostale... Da, ja minjam, slažem se potpuno s ovom siroška, sam čula već da će od jutra broj, ne znam koliko ih ima inspektora, meni se čini ih ima jako malo, jer smo davno, pre jednu godinu, godinu i po dana smo radili jednu temu u Novom magazinu u kome smo zapravo analizirali koliko inspektora ima za rad, koliko inspektora za ovu, koliko za tržnicu inspekciju. Vidjeli smo da je to zapravo jako mali broj ljudi da bi stigao na sva mesta da obiđe, da vidi da li su uslovi u redu ili nisu, jer nisu samo građevine. Vi imate kontrolu raznih drugih proizvoda, na kraju kraju imate kontrolu škola i svega ostalo. Čini mi se da je jako mali broj ljudi koji se time bave i mislim da država koja na mnogim stvarima pokušava da štedi, štedi na pogrešnim mestima. Ja bih, da sam neko ko odlučio je, svakako imala veći broj inspektora. Evo i sledeća tema, nekako već danima i nedeljama zapravo ta tema jeste glavno u svim medijima, to je kosovski problem. Naslov, plan razgraničenja postoji, plan razgraničenja postoji, detalji su nepoznati. Kako je vaš stav o ideji razgraničenja? U uvodniku za novi broj Novog magazina govorite, na ovim prostorima znamo da svako pominjanje granica nosi opasnost od rata, dakle, ali ovog puta čini mi se na svu sreću je drugačije. Ja mislim da je drugačije i znam da nakon dugog promišljanja mi ne možemo više govoriti o Kosovu
kao nečemu što nije vrlo veliki kamen oko vrata Srbiji. A na kraju kraja mislim da je i Albancima na Kosovu dosta ovog takozvanog statusa quo, neko to zove zamrznuti konflikt, da sad ne idemo previše duboko u analizu svega toga. Ja sam se za ovakav način pristupa u uvodniku opredelila zahvaljujući zaista jednoj mudrosti u jednoj potpuno drugoj knjizi. Ovog leta sam čitala Sećanja Eve Nahir Panić, za slušalce da kažemo da je to jedna božanstvena žena jevrejka koja je preživjela i drugi svjetski rat, na kraju kraja imala tu tragediju da bude u ženskom logoru, je se tajio ženski logor na Golom otoku i posle se iselila u Izrael, tamo je umrla. Da sad ne pričam njenu biografiju, i kada je gospodin Đilasu izašla knjiga u Izraelu, ona je odlučila da mu piše pismo zbog čega je komunistička partija, da je on tada bio ipak u samom vrhu vlasti, odlučila da napravi ne samo ženski, nego i muški otok, Goli otok, znamo svi kakve su tu strahote bile. I sad u toj knjizi je citirano šta je on joj odgovorio. On joj je rekao, nažalost, nemam mogućnost da vas utešim, nemam mogućnost da vam ispričam ništa lepo, a pogotovo ne mogu da kažem da nisam znao. Ali vas molim da probate da se udubite u dubinu situacije u kojoj je Jugoslavija 48. bila, pa ćete možda neke stvari razumeti. E sad, zašto ja na izvestan način podržavam pokušaj dogovora? Ja insistiram na tome da je to pokušaj. Ne znamo mi kako će to nići, ni da li će stvarno doći i kako će završiti. Međutim, od samo 89. da ne govorim previše u istoriju, pa do današnjeg dana vi imate debeli rez između podeljenosti građana Kosova, albanske nacionalnosti i srpske, potpuno paralelne institucije. Dakle, država Srbija na tom delu teritorije, mogla bih reći, gotovo nema nikakvih ingerencija. U ovom trenutku zaista mislim da je čak mnogo važnije albanskoj strani da od 2008. do 2018. to je 10 godina, da izađe iz tog problema nepriznavanja. Jer Srbija, gde god okrenete, ovde sam baš gostala kod vas i o tome smo pričali, meni je strašno žao što mladi Albanci ne mogu da ih ovde, su otkazuju utakmice u Kikindi. Da, imali smo to. Svi smo o tome govorili. Znači, iz ovoga treba izaći. Kako? To je sad onako ključno pitanje. I ja mislim da će to biti dosta teško. I ne znam kakav će biti ishod, ali jer je veoma teško pomiriti potpuno suprotstavljene stavove. Niti Srbija može da dobije ono što ona želi, niti Kosovari bez dogovora sa Srbijom mogu da dobiju ono na što eventualno Srbija će pristati. Znači, mora se izaći iz razmišljanja želja i velikih ambicija. I sad u tome jeste ta priča više kriterijuma. Kako više kriterijuma? Drugo, da ne govorimo o različitim stavovima međunarodne zajednice, da ne govorimo o podeljenosti vlasti i opozicije kako u Srbiji, vlasti i opozicije kako na Kosovo. Svako veče, kogod gleda ili sluša, kao što nam prije ja ili vi se pratimo, vi vidite u stvari da se svaki dan i tačiju uzima pravo da je on taj koji ima pravo da pregovara. Sad, da li je to samo zbog različitih stava? Suprotstavljeni su Haradina i Tači, vi to redovno obaveštavate, pa ja onda ovako skraćeno o tome pričam. Ja čak mislim da tu, da jedan od kriterijuma koji niko ne izgovara će verovatno biti onako, a zašto nisam taj ja? Jer na Kosovo onaj ko donese mogućnost priznavanja, on će od ovog trenutka, pa dok ta država bude postojala, biti otac nacije. Dakle, svako hoće da bude taj otac. Ali dobro, a verujete onda u pozitivni ishod pregovora? Ja sam na početku rekla da ja mislim da će to biti jako teško. Ali da je dobro da, evo, ja pratim politiku u godinama, vi zapravo niste imali nikakav dijalog, odnosno direktni dijalog jedne i druge strane. Ja mislim da je to veliki plus. Šta će taj veliki plus doneti? Ja sad stvarno ne mogu... Dobro, ali kako je bio recimo ishod referenduma, i to se spominje, dakle, ako bi se građanima ponudila ta ideja razgraničenja uz objašnjenje šta to konkretno znači? Mislim da tu ima niz stepenica. Prvo mora ići u parlament, pa parlament mora doneti odluku, pa već na
raspravi u parlamentu ćemo vidjeti gdje će to ići i u kom pravcu će ići. Ono što je ovdje dobra, stvar meni se čini da međunarodna zajednica je nekako, neću da kažem jednostavnim rečenicama, da smo se mi ipak od 90. pa do 2018. uveliko možda i zamorili međunarodnu zajednicu. Jer konstantno smo problem. Konstantno proizvodimo probleme. Sad, da li je Srbija propustila niz dobrih šansi kad je mogla to mnogo bolje da reši? Ja mislim da jeste. Dobro, to je sad drugo pitanje. Evo je u novom broju novog magazina Rizik i cena. Dakle, bavite se tom temom. To je odličan tekst Marka Savkovića. Šta je rizik, a šta cena rešavanja gospodarskog problema? Rizik je, na primjer, ono što mi sad kažemo, cena će biti velika. I niko neće tu biti zadovoljan. Zapravo, morat će se pronaći neki balans u kome i Srbija neće biti totalni gubitnik, jer i ona mora svoje javnosti da objasni da su ipak Srbi nešto dobili, odnosno Srbija kao država, ne govorim samo o zaštiti svetinja, ne govorim samo ni o zaštiti građana, prosto i oni moraju to pakovati da su u stvari u pregovorima oni dobili nešto. Ono što je Srbiju zadovoljava. Albanci također moraju to svoje da paku. E sad, mi svi govorimo čvrste garancije međunarodne zajednice. Mislim, ako pogledamo raspad Jugoslavije, Jugoslavija je bila priznata država, pa su se sve jedno raspale granice. Ako pogledamo tragediju koju je proizveo raspad Jugoslavije, mislim da se to i uvodnim krokom, preko 700.000 mešanih brakova je bilo. Neko je ostao ovama. Znači, ono što je možda na Kosovu malo prednosti da se ja razlikujem od drugih, a mislim da takav neki stav ima i Marko Savković, mi više o multietničnosti na Kosovu ne možemo da govorimo. Nismo mogli govoriti zaista ni u oči raspada Jugoslavije. Od 700.000 mešanih brakova, ja ne znam da li je 5% bilo srpsko-albanskih ili albansko-srpskih. Znači, to su tako i tada već bile podeljene. E sad, koji će deo pripasti Srbiji, koji će deo pripasti Kosovu. Novi magazin stvarno radio niz dobrih tema, zahvaljujući pametnim ljudima, ne bih rekla ni mojoj, ni o koji smo u redakciji. Jer ljudi koji dole žive, mislim, oni smo sjajne tekstove o gazivodu. Gazivod je veliki problem. Gazivod je veliki problem za Srbiju, a meni se čini još veće za Kosovo. Jer onog trenutka kako bi se to zaista ukucalo, centralni deo Kosova ostaje bez vode. Drugo, pravili smo teme o tome Kopaonik. Ja mislim da više od pola građana Srbije ne shvate da je veliki deo Kopaonika na kosovskoj strani. Ne govorim samo o katastarskim knjigama i kako ko vodi. A smo napravili plan i pokazali, pa to je debela razlika kako Srbija smatra. Dobro, da, ali napisali ste ovdje u uvodniku, Kosovo danas nije samostalna država u punom smislu te reči, a ni teritorija na kojoj Srbija ima neki ozbiljen uticaj. Ali kako se u javnosti doživljava Kosovo? Pa, sad moram tu bez dileme da budem veoma kritična prema javnosti, a veoma, pre svega mislim i prema medijima, a pre svega prema političkoj eliti i ono što predstavlja intelektualnu elitu, godinama su oni, dakle, njih smatram najodgovornijim, jer su godinama govorili o Kosovu na nivou mita. I sad je jako teško iz pozicije mita da se vi prebacite u stvarnost. I ponekad onako uveče razmišljam ili ujutru kad pogledam naslovne dnevnih novina, Bože, ja kažem, kako će se to dogoditi sad, taj preokret? Kako će se sad od jedan put početi pisati drugačije? Pa građani nisu guska u maglama, niti jedan trenutak, jedan trening možeš držati na levoj, a sutra na desnoj. Postavljao će pitanja. I zato kažem da su političari u Srbiji, tu možemo ići previše, ajde da ne idemo previše daleko. Mesecima se pregovaralo u Beču, na čelu naravno je bio u to vreme administracija gospodina Koštunice i on ništa nije htio da pristane, nego suštinska autonomija. Pa to su i propali pregovori. Pa sad to su i propali. Zato kad kažem, Srbija je imala do sada niz šansi da možda bolje prođe nego sada. A su sve te šanse propuštene i ja stvarno mislim da mediji imaju pravo da postavljaju pitanje. Da, pa dobro, imamo pravo da postavljamo, nekad i ne dobijemo odgovor. Pa ne dobijemo, ali nekako kako bi, znate šta, ipak će se neke stvari u životu gledati. Vi odete,
u Narodnu biblioteku, pa kad pogledate novine, vi tačno znate, ne može se više, to je meni jako divno rekao Branko Baletić, čuveni reditelj, uoči raspada Jugoslavije. On kaže, Nadežda, molim te, nemoj da se sekiraš, sve će ostati zapisano. Ja, šta imamo toga što će sve ostati zapisano? Kaže, pogledaj ove Jevreje, 80 godina posle rata na osnovu fotografije nalaze zlikovce. Dakle, i ovde će sve ostati zapisano. I umesto da smo imali barem malo mudrosti da to rešavamo, ja gledam i sada novine, i sada je opet se pakuje, evo, sad je ovo idealno rešenje. Pa nije ovo novo idealno rešenje. Zaista, također mogu da kažem, kogod želi, može da ode u Narodnu biblioteku i da pogledi fond Zorana Đinđića. I on je tad govorio o podelu. I tamo će ovako, u staklenim stolovima koji su stakle, postoje papirić, mislim, njegovi crteži, kako on to misli. Znači, ovo nije ništa, ne usporavam spremnost vlasti da hoće da reši to, ali način rešavanja je bio i pre 10 godina i pre 20 i možda bi nama svima bilo bolje da smo tad hteli, međutim, mi smo govorili o Kosovu na nivou mita, to je naše, to je naše, to je naše. Da, Kosovo je srce Srbije. Ali ono što je u ovom trenutku i da više o Kosovu, što je jako važno, važno je da Srbija neće dotači praga Evropske unije, a mislim, Novi magazin i ja i velik, nadam se, veliki deo građana Srbije zaista želi da Srbija uđe dok svoje granice sa Kosovom ne reši. A Kosovo neće dobiti taj međunarodni status koji oni sad su također u nekom kotlu tavorenja jer nisu priznati, jer im se osporavaju razne stvari. Prema tome, meni se čini da jedna i druga strana imaju razloga da progutaju nekolicinu žaba i da pokušaju da popuste jednim drugima. Da, evo, kada je reč o naslovnoj strani novog magazina Šestorka pred vratima Akademije, Nado, do kakvog zaključka ste došli? Zbog čega samo šest žena među 44 kandidata? Zato smo se i bavili, hvala, moram odmah da pohvalim profesoricu koja je sad u penziji, Draganu Popović, koja je napravila prilog o tome, da su četiri naslovi bio četiri jahačice apokalipse, ali ih je šest, pa nismo. Prvo, niko ne kaže da će ni tih šest ući od 46. Zaista je mali broj. Ali ona je napisala savršen tekst u kome dokazuje kako je to jako teško bilo vazda u akademiji našoj u Srbiji da žene uđu u akademiju. Međutim, otišla je korak dalje i analizirala svetsku situaciju. Pa nekako se pokazuje da što je viša pozicija hijerarhija u društvu, toliko je žena manje. Znači, postoji hijerarhijska diskriminacija ne samo u Srbiji. I nam se to učinila vrlo važnom temom, ne samo iz nekog ženskog... Da li moralizujuće za svaku ženu posebno? Ne samo iz ženskog roda, nego prosto ja želim da Novi magazin sa svakom od kandidatkinja napravi intervju. Bilo je ovako, čak nekako malo uvredljivo koliko se nije znalo koji je to šest žena. Mi smo jurili slike njihove, da pre njih uopšte u javnosti nema. I to je ono što je mene najviše pogodilo, a ako neko bude želao da čita, vidjet će da je tako nekako, čak i u svetu, što nas naravno ne treba da teši, ali je broj stvarno mali. Pa to da, nekako i kod nas ta diskriminacija pomalo prikrivena, pritajena. Kako vam se čini? Dakle, često govorimo o ravnopravnosti. Rodnoj ravnopravnosti, insistiramo da nije novinarka, nije novinar nego novinarka, nije urednik nego urednica. I onda neka, ali nema tog pritiska javnosti u kojima, koje zapravo ženu štite. A mislim da je to neophodno. I ovo jeste poražavajuće. Od 46 kandidata samo je šest žena. 44 samo je šest žena. Što mislim da je stvarno malo. Evo još jedna tema o kojoj se priče. Da, vojsko, vojni rok za obraćanje i zamajavanje. Šta nas očekuje? Šta mislite u budućnosti? Ne znam, mislim da je kolega Neša Pešić to zaista na dve strane savršeno složio. Evo da malo pohvalim i novinare Novog magazina. Kako vam deluje? Dakle, odakle sada ta tema odjednom u našoj svakodnevnici? Pa tako što neko, što je ovde jako lako se prospe ideja, onda se razni lepe na tu ideju i onda ona postaje nešto bitna. Ja mislim da je to
potpuno iluzorna priča, zapravo to je stav Novog magazina, tako smo tekst i pisali. Vraćati sada, tu smo podsjetili na niz slučajeva zaista osakaćene mladih ljudi koji su napustili Srbiju tada i koji nisu godinama mogli da se vrate u zemlju iz prostog razloga što ih je čekala kriminalna kazna, odnosno vojske tadašnje Srbije. Bojim se da bi ovakvom odlukom, i onako govorimo o težini situacije i napuštanju pametnih mladih koji odlaze, koji završe fakultet, ja mislim da bi to ponovo vratila. Ali kako objašnjavate ove podatke Istraživačkog centra za odbranu i bezbednost, da preko 70% građana jeste za to da se vrati ponovo obavezni vojni rok? Ovako, ja zaista cenim svaku vrstu istraživanja i verujem im. Mislim da kod nas, kao što je na priču paralelu, iako paraleli nisu uputne, 90% građana Srbije misli da je religiozno, jer zapravo se osjećaju Srbima i pravoslavna vera. A posle kad im postaviš niz drugih pitanja, potpitanja, onda vidiš da oni nisu suštinski praktikanti religije, nego to im je ovako takođe na nivou nekog osjećaja pripadnosti i slavljene slave. Ovde ne govorim ništa protiv crkve, mada imam niz primedba na organizaciju i ponašanje pravoslavne crkve, tako mislim i ovako. U društvu koje je urušeno, vama ta vojska deluje kao neka organizacija, njoj se veruje, veruje se vojsci, veruje se crkvi, jer to ljudi prepoznaju kao neke institucije u koje mogu imati poverenja i da su oni zaštitnici građanskih interesa. Ja mislim da odatle ide to, ali ne verujem da bi taj postotak takav bio. A ne govorim niti više o skupoći, niti koliko bi to ponovo koštalo državu i koliko bi iz budžeta se morali ste u proteklih 10 godina, odnosno od kako je preklinje 10 godina redovno služenje vojske, uništili te kasarne, ne postoji obuća, odeća. Da, sve bi to, da, trebalo moramo ponovo da se... Dakle, govorim o tom materijalnom delu koji nije zanemarljiv. I evo za kraj, hteli ste ovaj naslov Papa Franja na udaru, je li 5 godina zataškavao pedofiliju? Da, to je u ponedeljak, sad samo pre 3 dana, su gotovo vrhunske novine na zapadu od New York Timesa do Washington Posta do Republike Štampe imale ovaj skandal na prvoj strani. Drago Pilsel je savršen dopisnik Novog magazina iz Hrvatske i jako dobro poznaje religiju. Ja sam ga zamolila da vam napiše. Od jedan put sam ja bila šokirana šta se to sad tu dešava, pogotovo što se vraća iz Irske, da je pokušao, da je u svom govoru 7 puta tražio od građana katolika i Irske da oprostite, oprostite, oprostite. To je stvarno onako 7 puta izgovorio reč, molim oproštaj, molim zbog isto pedofilije, koja je bila katastrofalna, ne sam u Irskoj i tu su ispljuvali sad. I meni su fascinirali ljudi koji su imali, neko imao 9 godina, neko imao 15, kad su ih mučili, oni su govorili kako je to izgledalo. To je onako meni bilo strašno potresno. Sad se vraća u Rim, znači tamo gde je, čak se je mislilo da ga neće katolici ni dočekati u tolikom broju, jer su jako uvređeni što je katolička crkva to radila, međutim, ipak je bilo dosta ljudi koji su došli. I sad, paf, u avionu, konferencija za štampu i njemu se postavlja pitanje da li je znao za 5 godina, odnosno vaših kardinal koji jeste smenjen ovog leta, znači tu jeste, ima neke... Nešto se, da, pokrenula, da on nije teo da odgovori na pitanje. On nije teo da odgovori, rekao je da na to pitanje neće da odgovori. Prvi put mi je izgledalo kao da kupuje neko vreme. Lično mi se Papa Franja jako dopada kako govori o ženama, počeli smo sa ženama, kako na drugi način brani pravo žene da bude uspešno i da ima porodicu. Na mnoge stvari koje on izgovara mi se čini da su savršene. Bilo bi mi žao da se zaista, do duše, Papa Franjo ima u posljednje 2-3 godine strahovite, pošto ga smatraju prevelikim reformatorom, ima grupa i u Vatikanu i kardinala koji bi želeli da ga smene. Možda je ovo sve tačno, možda je iskorišteno za to. U svakom slučaju bih volila da preživi. Mi predlažemo naravno našim gledalcima da pročitaju Novi magazin. Nada, hvala mnogo što ste bili gošće Novog dana. Hvala, Minja.
Štampu smo listali sa Nadeždom Gaća, urednicom Novog magazina.